1-2 akcija, taj life. Ja malo idemo u večernju šetnicu, Vuk Đuričić i naravno Nikola Nik Gajić koji je ranjen. Tako da mnogi fanovi pitaju šta je sa Nikolom Gajićem, međutim on Kumara je ranjen jer je počeo da trenira kao ninja iz Japana, međutim pod upalama je. Da Vuk Đuričić, jedan najvećih tajkuna ovde, ide na kaficu. Da, malo prošete i tako dalje. Ovdje smo izgoreli kao pacovi. Ovo je jebate, ovo je ljudica. Danas sam išao, ovaj njihov geto. Međutim, onda više ovdje svi voze neke čipove, znači jako je dobar standard ovdje, ali sam išao u taj neki najsiromašniji kraj. Da vidim kakav je game i to. Sad posle ćemo ići u onaj rezidencijalni deo gdje žive svi ti njihovi bučovani. Ovo je, da kažem, neki osrednji krajić. Ko je ovaj ludak? Oni se odijaljaju, viš kakvi su ovo ludaci, ovi crnici. Znači, ovo je nemoguće. Tako da, eto, svi voze neki kao džipove, nešto se lože. Ali generalno ima dosta love ovde. Ali opet jedan od najbogatijih ljudi ovde, verovali ili ne, je Vuk Đuričić. Score.